Već treći dan ništa ne jede. Da zovemo veterinara. Nije on bolestan. On je samo jako star. Da je čovjek imao bi preko 100 godina. Mama, misliš da će... Tako to ide. Tu se ništa ne može. Idem ja peglati veš. Cucak. Cucak, ne daj se. Ne daj se, ne daj se. Lako je to reći, Cobra. A zapravo mi je sve jedno. Dosta sam živio i ne mogu reći da mi je bilo loše. Ne, nije bilo loše sa starim papirusom koji me pokupio na cesti dok sam bio mali i hranio me tako dobro da sam postao jako konj. A ovaj Cobra koji mi sad govori ne daj se, sjećam ga se kad je još bio mali. Sjećam se našeg prvog susreta kada je došao mom gazdi. On ga je grubo otirao, a ja sam lajao na Cobru i skoro ga ugrizao. Makni se! Ali gospod Papirus, ja sam vas samo htio zamoliti... U crkvi se moli. Ajde, bičice. Svašta smo Papirus i ja proživjeli zajedno. Bio mi je dobar, a bio sam ja njem. Vukao sam kolica, čuvao kuću, obavljao kupovine. Jednoga dana, baš kad sam išao po novine, dogodila se nesreća. Cobra me donio doma zajedno s novinama, pa smo tako nas trojica postali prijatelji. Ajde, ajde, Cucek. Nije to ništa. Sve će biti dobro. Gadno ga je pogodilo, a? A hoće li... Ostati živ? Naravno da hoće. A onda se Papirusu dogodilo nešto strašno i posve neshvatljivo. Nisam znao što bi i potražio sam Cobru. Stari je Papirus ležao nepomičan. Zauvijek. A to da jutro smo još zajedno doručkovali. Možda nije bio ugodan čovjek za ljude, ali je prema meni bio do kraja korektan. Čak mislim da me je i volio. Možda čak i toliko koliko sam ja njega volio. Ostao sam sam. No, da li baš sasvim sam? Ne, ne, nisam uopće ostao sam. Da nije bilo tih vražih vrageca, odavno mene ne bi bilo. Svašta su pokušavali, ali ja sam bio i dosta dugo ostao tvrdoglav i ponosan. U svakom slučaju, tugovao sam dostojanstveno. Ali si ti bedas, Cucak. Pa moraš njupati, znaš. Inače ti je loše. Mene boli trbuh kad ne njupam. Samo što se ne srušim. Ma hajde, jedi. Trebalo mi je tekako nagovarati da shvatim kako imam druge, nove gospodare i da sam im potreban. Tim tvojim kokošim mozgom nije jasno da svi moraju umreti. I ptice, i drveće, i mačke, i miševi, i psi, i ljudi. Mi nemamo Cucka, ali imamo novu kuću. Netko je mora čuvati kad nas nema doma. Cobra me uvjerio, osim toga, ipak uz svo protestno tugovanje, glad je glad, a ja sam tada bio zdrav i mlad. Bilo ih i onda šestero, znate ih. Dragec, Pero, Mazal, Cobra, Štefe, Buc. Izbilja, kako je rekao Cobra, ja sam njima bio potrebniji nego oni meni. Buc, dobio si konkurenciju.
koje je u ostalom izvukao na sunce treću generaciju Bragica. Ja i Buco, naravno, što su stanovnici naselka i sami ubrzo shvatili. Kako stara dobra vremena. Kada vidim starog papirusa živoga. Je, sad je nutra u kolicima živi onaj škanicl od Bonga. Vragec junior. Bilo je svačega s Vragecima. Sva što se njih naučio, a i oni meni. Buco me, na primjer, dok još i sam nije znao, naučio čitati novine. No ja sam mu se odužio. Kad je za izlete na Sljemenu netragom nestao, unišio sam Bucinu tenisicu i, sjećate se, krenuo u potragu. Uspjelo je. A nakon famoznog Cobrinog eksperimenta imao sam čast da prvi vidim nevidljivu Bucu. Šuti, Cucak, to sam ja, Buco, ali sam nevidljiv. Hajde, budi dobar. U stvari, nikada nisam imao pasji život. A živio sam dosta dugo. Možda zato što nisam ni pio, ni pušio. Pa ipak, taj nevidljivi šinter jednog dana mora doći i mora stati lajava stara ura u meni, dobri moji dečki. Ne plačite, pronađite nekog mladog Cucka, pa mu dajte moje ime. Da me se sjećate, da nešto ostane. Mi više nemamo Cucka. Kaj mislite? Svi mislimo isto. Zvaćemo ga Cucak. Paži, Cobra, da se ne grizne, Cobra. Ne, kaj velite? Dobar je, dobar je. Dobar Vučak. Da, mislite, koliko ima mjeseci? A mlad.